O, kako je lepo, iza mene proleće. A ovo vreme 7 stepeni je trenutno 13. marta. Ja sam u naselju Radinda, druga priča. Radindo, zašto je baš Radin, ne znam, ali ovo je godinama bilo naselje koje je onako baš bilo vredno. Malo pre sam ovde pričao, to ćete vidjeti sa jednim od ljudi koji ovde živi. Čućete i tu priču. Ali me čudi i to ćete vidjeti kako je sve napušteno. Makar ovde gde prolazim ja. Ovde gde je već krenulo proleće. Ovo je bio jedan od boljih, hajde da kažem, pretencijozno stadion. Za male sportove. Pogledajte kako sad izgleda.